O, pajče, evo ga moj rod, pogledajte. Evo ga šmolja, šmolja. Snimi pericu kako ulazi u teren. Loš. Ne, stani mora snimam. Pojačanje iz ratara. I evo ga moj rod. Ajmo rode. Sprema se čovjek da šuti. Svaka čast. Šta će čovjek retardo ja? Jesam. Šmolja loše šutira danas, to nešto nije u redu. Oni imali 2 šuta na gol samo. Evo ga Pajče, bit će ovo dobar šut ili neće. Evo ga Moča. Već valjda opet ja staj lošijom loptu. Nemo se prvi put kad nisi polomio nogu. Daj ljubite brat jedno. Kaki je? Jel treba neki dribling ili neka čarolija ili samo? Jel Rakela? Mora neka čarolija ili samo pravo? Imao si je Fićo, ja. Bravo Pajče. Ilja da je vidio onu pevačicu, on bi zapevao ceo dan. Lagana šetnica.